Dobrý den, lidi, lidi, dobrý den. Sady tačno nemá sáto na telefonu, protože nemá video. Já sát 21 minut podán. Sáče se pschod kafu, pač spít kafu. Rozumět, a vy nečte. Hehe, šalím se, ne. Ova video sám, što me smijeh ufatio malo nás, pa onaj, rekao da snimim ovo, naš, da podijelim sa vama. Ima jedna cura, djeca smo bili, naš, mi bili djeca, šta smo imali, možda 10-11 godina. To je bilo u Njemačkoj, brate. I sad, ta čirka je, ta cura je, curca vola životnje naš. Nema šta je nije ujedalo, majmun, konj. Kako je konj ujao, kako će konj ujest? Pa je ona se igrala, volila zarivat životinje i sad, daš, izla ko konja tamo, ali konju zagada. I ona bjež. I nije konj mogu dofat, znači sad preko ne ugradi, ovako i konj, ovako laprnje, on je malo zakrči za leđa. Aj! Boli, dar. A šta što je bez smijeh ufatio, dar, to nešto kad zaborav, dar. A kako je majmun ujo, jebi ga, brate, mi još su u taj zološki vrt i tu sad u veliki kafac i uđeš ti u taj kafac i tu puno majmun ono, skaču kod tebe igrajući ta mam. I mi, haj, rekao, šta ćemo, ponijel keksa, evo malo keksa, tamo a mi dok otvorili smo tu majmun skoč od za ruk i ujede ovde na. O, men, krvari gordol moj maca ufati, ovako stisni za ruk, vodi tamo u hitnu first aid. Pa je sivalo, pa šta je nam, a ja, timljak, ja ću tuć majmune, ja ću ići udarat majmune, jer sam majke moje, lahav. Ja ću ići udarat majmune, ej, majke moje, et kakav se ja bio. Ha. Lobi, ljubi vas, sam kestaj! Ajde, Bože.